Znanje Zlatna značka Kulturno-prosvetne zajednice Srbije uručena brojnim umetničkim stvaraocima iz Srbije, regiona i dijaspore. Priznanje se dodeljuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i spoljnih poslova Republike Srbije za dugogodišnji doprinos razvijanju kulturnih delatnosti i za nesebičan, predan i dugotrajan rad. Među nagrađenima je i fotograf naše kuće, Srđan Doroški, i tim povodom on je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošao, čestitke. Hvala lepo, dobro jutro, hvala što ste me zvali u vaš jutarnji program. Zlatna značka, koliko je značajno ovako jedno lepo i veliko priznanje? Što reći, Marijene, ja sam izuzetno ponosan prvo što sam deo te odabrane ekipe, ali to je već, evo, što se vidi, već više od 40 godina se ona dodeljuje, praktično od strane ustanove za kulturu, od izuzetnog značaja za našu republiku, tako da mi je veoma drago što mogu da budem deo tog odabranog tima umetnika, ne samo fotografije, nego uopšte i svih sfera kulture koji kroz svoj rad se trude da naprosto neguju lepotu života kroz kulturu. A šta fotografija predstavlja za tebe? Za mene sve. Zapravo stil i način života i življenja, način komunikacije. Pokušavam kroz fotografiju. Danas je inače poznato da je svet pun problema, strahova, briga. Trudim se da kroz svoju fotografiju nekako zabeležim i tu drugu, ponekad skrajnutu stranu našeg života, da ipak pokažem da i iza tih oblaka imamo sunce, da imamo nešto čemu treba da se radujemo i da zabeležimo praktično te momente za neku budućnost, da se vidi da smo imali i tu lepotu života. Da, upravo to. I sad, koliko je negde važno svima onima koji gledaju tvoje fotografije da ih ne vide, nego da ih i osete? Ja volim da kažem da je veoma dobro pokušati omirisati fotografiju ili je poslušati, tačnije osetiti tu njenu bit, osetiti. Ne postoji, zapravo ne postoji loša fotografija, ne postoji mutna fotografija, ne postoji neuspela fotografija. Pa zavisi. Da, ali svaka ona, čak i ta loša. Možda ako slikaš ti, onda ne postoji. Možda da. Ali i ta koja izazove u nama neko nezadovoljstvo, mi smo opet nju proživeli, opet smo je pogledali. Dakle, opet je ostavila neki utisak na nas i barem na momenat smo stali u ovo ludo vreme brzine, jurnjave, što živimo previše u budućnosti. Ona nas možda malo zaustavi. Da, kada znaš da si uhvati pravi momenat, da je fotografija prava, ne znam, na jednom fotografisanju bude i preko stotinu fotografija, tako? E sad, tada jedna, dve, tri, četiri prave, kako? Koji je to neki kriterijum koji tebi kaže, e, ovo je ta fotografija? Zapravo, dobro pitanje. Zapravo, ja mislim da nikad nisam uhvatio pravi moment. Tačnije, u samom momentu fotografisanja, ja naprosto budem deo vas. Budem deo te druge strane medalje, tako da kažem. I kod mene fotografija, trudim se da prenoći. I tek kad dođem kući, kad malo se to slegne, onda vidim i pronalazim detalje koji mogu da kažu da sam uhvatio pravi moment. A onda opet dođem u tu suštu suprotnost da zapravo svaka fotografija ponovo u sebi sigurno ima neki detalj, neku lepotu, pogotovo ako su veoma lepi modeli ispred mene, da se može pronaći ta neka tanka. Da, kada spominješ modele, jedna digresija, samo dugo su noćile te fotografije sa promo fotografisanja, pa koleginice su baš bile... Pa ti vidi, Milenko, koliko je meni bilo teško. Da, nije bilo lako. Koliko sam na to treba, hteo sam da izvučem samo... Ali su bio finalni proizvod. Samo sam hteo da izvučem, tačno ne da izvučem, da pokažem tu dušu i lepotu koja je tu samo. Treba malo da prevođu. Da, angažovan si takođe u novosadskim, u sva tri novosadska pozorišta, oficijalne si fotografe muzičke omladine Novog Sada, a odnedavno si i član naše kuće. Koliko se negde razlikuje posao jedan od drugog i od trećeg? Jasno, da. Prvo, veoma mi je drago što sam deo ove divne ekipe ovog pokrajinskog javnog servisa naše radiotelevizije Vojvodina. Pa, moja specijalnost jeste koncertna i pozorišna fotografija i tu preko 20 godina se bavim time. Ovo je za mene što novo, mlad sam, još uvek ću da učim. I mogu samo reći da ste mi izuzetan izazov, jer treba... Ipak su to segmenti po kojima se određeni žanovi fotografije razlikuju, a sad pričamo o televizijskoj fotografiji, gde opet treba da pokažem što objektivnije, a pošto je moja bit lepota, što objektivnije, a što lepše stanje što mi zapravo
gledaocima nudimo i da dokumentujemo za budućnost kako smo mi to živjeli, kroz fotografiju stvarali umetnost. I šta je najvažnije za, odnosno kod fotografija koje slikaš unutar naše televizije, tačnije kada imaš modele pred sobom? Gde smo mi najzahtevniji i koliko se i da li koristi Photoshop? Evo. Naravno, postprodukcija i dalje apsolutno se koristi, ali se ja trudim, dobro, što si i ti videla i ti Milenko isto, da kod mene nema mnogo... Nije do nas, ja. Ne, apsolutno, tu nema šta mnogo da se popravlja, samo neke osnovne korekcije, što bi se reklo. Da, uvek, a apsolutno niste zahtevni. Nekako se već smatram da eto ja sedim sa ove strane praktično kamere. Dakle, potpuno mi je uživanje da radim sa vama. Samo još uvek mislim da nisam dovoljno zreo da prenesem sve ono što vi radite. Zaista poslovi unutar televizije, ne samo vaši, nego svih naših članova, su zaista veoma veliki zahtevi. Ali dobro smo putu. I te kako, pa mladi smo, kažem, ima vremena. Zadovoljstvo i nama raditi sa tobom. Hvala puno na izdvojeno vreme. Još jednom sve čestitam. Hvala najlepše. Hvala.